Sjedinjene američke države će obezbediti dodatnih 2 milijarde dolara vojne pomoći za Ukrajinu, saopštio je savjetnik Bele kuće za nacionalnu bezbednost Jake Sullivan. On je rekao za CNN u četvrtak da će Washington nastaviti da razmatra šta je neophodno i pobrinuće se da obezbedi da Ukrajina ima sve potrebno oružje da bi uspela na bojnom polju. Sullivan je istakao da će se Grupa 7 oglasiti danas povodom novog paketa sankcija koji će uključiti zemlje koje pokušavaju da Rusiji nadomeste proizvode koji su joj uskraćeni zbog sankcija u vezi sa Ukrajinom. Kako vreme bude odmicalo, nastavit će se smanjenje kvaliteta i kapaciteta ruske privrede, ocenio je Sullivan. Na pitanje o zahtevu Ukrajine za isporuku američkih borbenih aviona F-16, Sullivan je naglasio da F-16 nisu pitanje za kratkoročnu borbu, već za dugoročnu odbranu Ukrajine, prenosi Reuters.